Sandra, evo, specijalno za Srbija Ajde. Showbiz, seksi da. Sandra iz Furgade, našli smo je ovde, čuli smo da ovde snimaš neki novi spot, odnosno remake spota za staru pesmu koja je postala veliki hit poslednjih dva meseca. Čemu se radi? Ajde, i sliku sam ti snimam u isto vreme. Ajde. Ajde još. I snimam i slikam, ne pominji ništa. Želela sam, dobila sam neku ideju, pošto sam već ovde na tako prelepom mestu, da svojim fanovima poklonim, zaista mi pesma oživela, novi spot i da pesma nekako još više oživi, da napravim. Moramo da kažem da je to kao neki mini artwork, to nije pravi spot, nego da. Eto mala neka forica sa mora, to svi sada snimaju sa mobilnim telefonima. Tako. Kao u stilu TikToka neki, tako neke male sitne scene. Tako da ovaj... A to će, verujem, i biti pogodak. Jesi uspela da odmoriš pored toga, tog snimanja? Jesam, uspela sam da odmorim. Dva, tri dana, ne znam ja koliko već, mislim je tri. Vraćam se za Beograd, ali uspela bi još 5 dana, ne veruješ. Baš mi je lepo. Ko ulaže u te spotove? Ko sama, kao i uvek sama. Ko se zna, nema koga, ne, nemam vlaki jezik, imam neku dožu i rekla da sam i samo uložim svoju karijeru. Dobro. Uspeli smo da ispratimo neke tvoje koleginice, izdale nove albume. Najaktuelniji su Milica Pavlović i Teja Tairović. Si uspela da čuješ neke pesme? Jesam. Milice, After Milice i Posesivna. I mogu ti reći da su mi te pesme su. A kod Teje? Tejne pesme čula sam u Baji. Dobro. Da li ćeš ti snimiti neku novu pesmu uskoro? Čuo sam da si imala plan da obrađuješ neke pesme od pokojne Ksenije Pajčin, ali da li će doći realizacije, to je već sad još uvek pod znakom pitanja. Pa, to je sretljiva tema. Ja bih mnogo volila, pošto svi to znaju da sam ja snimila neke Ksenijine pesme, koje u stvari ona trebala da peva, ja sam ih otpevala i njeni fanovi me vole i oni bi voleli jako da ja oživim neku njenu pesmu, znači to je jako opetljiva situacija, ja bih volila da se to realizuje, ali vidjet ćemo o tom potom. A dok to se ne realizuje, mislim sad ja bih volila da se realizuje, ali ako ne dođe do toga, to sam htjela da kažem, svakako ću snimiti neku baš dobru pesmu. Također sa njenom ekipom, je li tako? Tako, ja ne menjam ekipu, Marko Lomoni, znači on je radio Hajde se prskamo u belo i dok... I šta je radio Kseni, Picu i Nino i sve poslednje pesme? Da, to je stvarno odlična ekipa. Jes, odlična ekipa i ne menjam ono što je dobro. Tako da moramo da nađemo baš dobru pesmu, da ja budem baš zadovoljna kako to je to i da razvalim da ih sve pokosim. Ko je sve? Sve. Ali verujem mi, kako sam se iznatila sve. Znači, cela estrada će da prsne. Pa dobro, ja nekako to nemaš sve, ali sigurno ne. Dobro. Znači, očekujemo i novu pesmu, radiš i na tome. Ovde još uvek odmaraš. Da li će biti neki nastupi? Da li si imala neki nastup ovde u Hurgadi? Ne, naravno, ovde sam došla da odmaram. Što se tiče nastupa, generalno znamo svi da je bilo jako loše, da je bila korona, da se 2 godine nikad nije radilo. Bila sam, mislim, kad je bila korona imala sam par privatnih svirnica, gde sam bila na Koponiku, na Jahorin i tamo sam pevala, ali to je sve slabo, to hoću da kažem. Sada trenutno odmaram. Tako da, planiram da se, ja sam napravila malo medijsku pauzu, jer ne volim da sam non stop tu, da iskačem iz frižidera, mislim da je to dobro da se napravi, ne prevelika pauza, ali mala pauza da se ljudi čisto požele, ali generalno kad se vratim, vratit ću se na koliko treba da se vratim. Dobro, znači što se kaže, u punom sjaju, u pravom svetlu i eto. Pa dobro, mi onda očekujemo to, ispratit ćemo, evo, sad smo te malo kratko snimili i eto, ispratit ćemo sve ostalo i taj novi spot koji budeš izdala i novu pesmu, tako da eto, srećno i
pozdrav od kanala Srbija Showbiz. Hvala.